Dobroveče, dobrodošli u Tanjin kod, zonu slobodne misli i reči, zonu gde predrasude ostavljamo ispred vrata. Ne kažem ovo slučajno baš večeras, jer oni koji predrasudama robuju ne moraju sebe iscrpljivati na ovom mestu. Pre nego što najavim sagovornika, zamolit ću vas da pritiskom na crveno dugme i malo zvono pored njega postanete stalni pratilac Tanjinog koda. Hvala vam. Pre skoro 15. godina za Beograd je krenuo Idro Seferi iz rodne Peći, u mesto gde su mu svi rekli da nikako i nikada ne ide. Danas tvrdi da to tada nije uradio, ne bi upoznao gomilu sveta i prijatelja, propustio bi mnogo značajnih životnih događaja i ne bi upoznao samoga sebe u drugoj varijanti. Uskratio bi sebe za mnogo toga neponovljivog. Idro Seferi je novinar, dopisnik iz Beograda, a njegovi drugari tvrdi da je čovek sa verovatno najviše kontakata u ovom gradu. Dobroveče, Idro, dobrodošao u Tanjin kod. Hvala. Ovaj deo ne znam ko je rekao, došao sam malo sportski, pošto je podcast, pa da bude neformalno. Pa i jes, ovo je zona prijateljstva. Da. Osjećaš li se kao domaćin ovde u Beogradu nakon toliko godina? Naravno, sad je teško odrediti kad, šta je bilo, ipak je to 15 godina. Sve si rekla na početku. Mislim da ljudi, najlakše je ostati ono što jesi i najlakše u svemu tome u regionu je nacionalizam, jer ništa ne mora da se radi da bi bio nacionalista, znači samo imaš neke stavove, protivljenje drugi ljudi, drugi nacija i tako dalje, ali mislim da je taj način razmišljanja učinio da na Balkanu stagniramo ne samo godine koje smo prošli u tranziciji, nego to će ostaviti dug trag i mnogo velike efekte, i to je bila jedna od ideja. Mislim da ljudi treba da komuniciraju, da se znaju, da ima mnogo drugih osnova da se povezuju i da to nije važno samo da bi zvučila ili bila neka lepa priča, nego da je to važno da bi samim tim što smo u nekom procesu, ako ne vidimo stvari drugačije, mi sami nećemo moći da napravimo bilo kakav progres dalje. Kako te Beograd prihvatio? Rekla sam na početku da se ti zaista kažu da si čovjek sa najviše kontakta. Ako nekoga ne poznajete, pitaj Idru, on ga zna sigurno. Pa možda ta sama činjenica što nisam imao porodicu ovde, kao prvo, ima dve varijante mog Beograda. Naravno, kad se preselite negde u veći grad ili drugi grad, prvo treba upoznati dosta ljudi, nije bitno odakle ste. A druga, to što sam došao sa Kosova. Naravno, ja sam došao kad su stvari još bile mnogo svežije nego sada. Ali zanimalo me, na početku je bilo mnogo teže dobiti to poverenje, jer u ovakvim situacijama se najpre izgubi to poverenje. Ali nekako, sada da, jesam kod kuće, ja živim u Beogradu duže nego u Prištini 4 puta, pošto sam živo u Prištini samo otprilike 3-3,5 godine. I bit ću vezan, i da odem odavde uvek ću biti vezan, zato što je to dug period, došao sam mlad i mislim da su te godine najbolje, ili kad sazrevaš, imao sam 22 godine kad sam se odlučio da dođem ovde. Ali možda je baš to bila prednost u toj tako još uvek škakljivoj atmosferi, to što si mlad čovjek, da nekako se ljudi slabi na mladost. Da, i možda ja nisam imao, niti sam se osjećao inferiornim, ali nisam ni imao tu neku ideju da sad se predstavljam nekako drugačije, nego sam pričao s ljudima. Uvek kad pričate s ljudima, posle 5 minuta nađete neki zajednički jezik. I sad dok sam došao ovde u taksiju sa taksista, pričali smo svačemu s njimi, uglavnom
o tome da je on živeo u Nemačkoj tamo sa raznim ljudima i da to ovde ne može, ali može zato što tamo zapravo nismo na Balkanu i na Balkanu nekako se stvara ta tenzija koja nije uvek potrebna i realna. Znači, proveo si deo života u Prištini, u svojoj rodnoj peći i dobar deo ovde u Beogradu. Gde su jače ukorenjene predrasude? Može li se uopšte porediti? One su svugde postoje i svugde su pomalo, uglavnom su slične predrasude. Veći deo stvari koje Srbi misle o Albancima, Albanci misle o Srbima i tako dalje. Isto neki ljudi na Kosovu kažu da ljudi iz Beograda su kulturni u odnosu na druge Srbe. Neki Srbi kažu da su oni iz Albanije bolji od ovih sa Kosova i tako dalje. Što su uglavnom neke predrasude koje su napravljene da bi ljudi imali neko objašnjenje za to što živimo, ali te stvari više nisu realne, ipak je prošlo mnogo vremena. Nemačka i Francuska u istom periodu su mnogo više napredovale, mnogo više toga se desilo nego kod nas i nije rano da se izvinimo, da se pomirimo, da kažemo istinu, i ja mislim da je to jedini put koji može da put istine i pomirenja. Da, rastereti ljude, jer ljudi moraju na Balkanu da žive od drugih stvari, ne samo neki politički život. Nije rano, a nadam se da nije ni kasno. Kasno nije nikad, ali je kasno ako se pokušavaju prikriti zločini i to što se desilo, zato što nekako nije važno pričati o zločinima tokom rata u smislu da bi osudili nekoga, nego da ne bi se ponovile te stvari. Znamo iz istorije, iz Drugog svetskog rata i tako dalje, da ostaju ti tragovi kad se ne leče, i imamo ovde neke pokušaje stvaranje neke nove istine zbog toga što naša prošlost još uvek traje i mi smo završili neke ratove i neke konflikte datumima, ali zapravo period posle toga je još tu. Šta je po tebi najveći problem u tom odnosu? Pa, dve strane. U tom odnosu je politički problem najveći problem, jer ljudi bi počeli drugačije da razmišljaju samom činjenicom da dosta Srba su išli preko Kosova u Albaniji na more. Oni vide sad da su stvari malo drugačije, da nije toliko opasno kao što se priča ovde, ali politički problemi i ta nespremnost suočavanja sa istinom i sa time šta mi živimo generalno, i onda imamo regionalnu neku politiku vladanja preko nasilja, preko nacionalizma, preko tenzija i tako dalje. Jer se to nekako lako prima. Koja se tiče svima, da. I u trenutku kad imamo nekako kao satelite politike koje vuku jedne druge na te konflikte, ne može to jako lako da se reši, zato što to služi nečemu drugom, nekom drugom konceptu ili nekim drugim potrebama te politike, a ne služe baš naciji i tome šta zapravo čujemo javno. I to je najveći problem, zato što to omogućava mnogima na vlasti da vladaju nacionalistički, a ne sa idejama. Ljudi, manipulacijom, naravno, tim slabostima. Ljudi odlaze i sa Kosova i Srbije i svugde i žive po tenzijama stalno. Nešto mora sad na Kosovu poskupi struja, ovde poskupi struja. A niko ne kaže ljudima kako oni da plate neke. Da. Poslednjih 10 godina već skoro odlazim na Kosovo i Metohiju često, prirodom posla, i urezala mi se jedna izjava u anketi koju sam uradila u Lipljanu. Prvo su mi svi kao, jo, ideš u centar Lipljana, to je rizično. A ja sam otišla i uradila anketu na srpskom jeziku sa Albancima. I jedan Albanac mi je rekao ovako, ma lopovi tamo, lopovi ovamo.
narod teško živi, ista muka nas muči sve. I to stalno sebi ponavljam. Ljudi koji žive obične živote suočavaju se sa istim problemima, bez obzira na to koje su nacionalnost. Pa manje više mislim da je slika slična, samo nijanse su različite od zemlje do zemlje, negde je cenzura u medijima i druge stvari su možda jače, ali sistem je manje više isti, korupcija postoji skoro svugde, svugde se završavaju stvari preko reda, preko veza i tako dalje, i manje više je u tom smislu sam i ovde delimično kao kod kuće, i kad odem u Sarajevo isto vidim neke slične stvari, slične načine komunikacije, funkcionisanja. I ono što je zajedničko, to je taj masovni egzodus mladih ljudi, pa naravno, sa celog Balkana. Možda za politiku nije dugo, ali za sve nas mislim da jedno 30 godina su slične stvari i napredak je jako spor i lično i u kolektivnom smislu, i onda neki ljudi se odlučuju da ipak možda im je dosta toga, i razumno je da ljudi odlaze sa Balkana jer nema nikakve jasne perspektive. Mislim, nekad ako smo pre 10 godina više znali, makar figurativno, kad ćemo u Evropsku uniju, sad niko ništa ne zna, niko ništa ne zna šta mi želimo u ovom regionu. I prisutna je ta neizvesnost. Naravno, i to učini, Balkanci su ipak vrela krv i žele nešto brže, mislim, generalno ljudi su dosta čekali i to je sve razumno da ljudi žele da odlaze i oni odlaze. Da. To opet u razgovoru sa ljudima na terenu često čujem, da više nije prioritetni problem bezbednost, već nemaština, siromaštvo jedno izuzetno. Da, dolazi do podele društva, do onih koji ekstremno imaju nešto, i, da. I ovi drugi koji moraju da se muče konstantno i koji su pritom i u problemu, recimo, evo danas baš me zvao jedan moj drug i njemu su ubili tatu 99. On je Albanac iz Peći, ali treba da dolazi kod lekara u Beogradu, i sad shvatiš da u njegovoj porodičnoj priči i posle svega toga ipak je on razmišlja kako da nađe rešenje, ali ako pričaš o nekim stvarima javno i na Balkanu, ako ukažeš na probleme, onda budeš napadnut i onda to uvek neko ima da kaže nešto, da negira nešto. Ako ljudima kažete da nije na Kosovu opasno, da je to samo politička priča, da pola stvari ne stoje, da kad su informacije selektivne, naravno da se stvara atmosfera da je jako opasno šetati Prištinom i pričati srpski i tako dalje, jer su to neke stvari koje su ljudima potrebne da osjećaju i da vide, da ne bi verovali svemu što čuju. Tako isto, mnogo puta sam pričao, ljudi neki na Kosovu te pitaju je li opasno, misle da svakog trenutka, ako si po Beogradu, da su ljudi ovde agresivni, da hoće da biju Albance i tako dalje, što ne stoji apsolutno. Naravno, stoji u nekim situacijama kad smo svi u opasnosti, ako je neki... Jednog kolegu sam intervjuisala koji je politički analitičar, Albanac, intervjuisala sam ga u Gračanici, smo snimali razgovor, i onda je on upravo to objašnjavao i rekao je da nije ista situacija u svim delovima, da nije svejedno da li razgovaram sa Albancem u Gračanici, Prištini ili recimo u Đakovici, i onda je napravio paralelu i rekao je to je kao u Beogradu, misleći Beograd je tako kosmopolitski grad, ili recimo u Valjevu. I moj snimatelj se prospe tu od smeha, jer sagovornik nije znao da sam ja Valjevka, a hteo je da ukaže na to kako je to opasan jedan grad, bar slovi za to. Da. Ti si imao prilike da odeš da gostuješ i tamo na jednoj lokalnoj televiziji, kako su te da, Valjevci primili? Više puta u Valjevu, lep grad. Jesi imao problema? Ne, mislim, samo sam se
više plašio duhova, znam da u nekom selu tamo veruju da žive. A, vodenica i to, vampiri. Ali to je ovaj, svugde isto ljudi misle to nešto da je, recimo, ja odem u Peći odakle sam i bio sam da radim u Đakovici sa BG tablicama. Ovi drugi problemi su to, naša prošlost, naš nedostatak realnosti, jer niko ne zna u Srbiji, recimo, koliko ljudi poginulo tokom rata na Kosovu. I sad kad kažete nekome prvi put koji čuje da je 13.500 ljudi ubijeno, to nekog šokira. Isto političari, jako često kad pričaju o nestalima, i Albanci i Srbi, jako često u javnom nastupu ne znaju tačne brojke i onda koriste to ili podignu ili pričaju o tim zločinima u političkom smislu i tako vuku porodice nestalih, porodice žrtava koji nisu svi upravo da ne sarađuju. Te to sam htjela da kažem. Ja sam upoznala opet prirodom svog posla i to je nešto što je možda najdirljivija priča. Upoznala sam ljude iz udruženja nestalih. Udruženje funkcioniše u Prištini i u njemu su i Srbi i Albanci. Njih je ujedinila ista muka, isti problem, ista bol, ista tuga. I iza tih brojki se kriju neki ljudi koji pate, koji tu tugu nose duboko u sebi. Da. Ali sarađuju, pružili su ruke. Ali to pomirenje je stvar poverenja i stvar svesti. Znači, ako neko misli da niko nije poginuo, da su se ljudi svi svugde vršili samoubistvo i da u ratu nema žrtava, onda je to teško objasniti tim ljudima da rat je takav i da moramo u nekom trenutku suočavati se sa tim šta je bilo sa svih strana, naravno, ali da je to negiranje i stvaranje neke kolektivne odbrane od nečega što je zlo jako pogrešno. Naravno, ja sam bio svugde po Srbiji, ja mislim da čak i po selima i bio sam na slave i na druge stvari koje kad živiš negde mora da poštuješ ljude, da poštuješ i njihovu veru i njihove običaje, jer nije mala stvar da te neko pozove kući ispred 34 gostiju i da te ugosti, to najbolje moguće. I ljudi nisu, mislim, takvi. Ja sam bio kod kolege u nekom selu pored Kraljeva, recimo. I pričao sam studentima i Srbima i Albancima o nekom projektu i uvek to pričam kad se sretnem, dolaze, ima par poseta Beograd-Priština i recimo Albanci, ostalo je to iz Drugog svetskog rata, jer valjda su bile neke četničke čete koje su išle na Kosovo iz Šumadije i sa juga Srbije, i sad recimo Albanci na Kosovo uvek misle da ako su Srbi iz Srbije bliže Kosovu su veći nacionalisti. Ili recimo da je Niš mnogo, ima više, da kažem tako uslovno, četnika, što bi rekli, nego ljudi koji su spremni da razgovaraju. Koji su otvoreni. To uopšte nema veze sa realnošću, ali to je ta naša svest negde iz istorije, gde ljudima ostalo kao u mislima da je to opasno. Ja sam bio mnogo puta u životu u Nišu, u Vranju i tako dalje. U Surdulici, recimo, gde su me ceo stadion čekali da radim reportažu i pitali me da li, pošto su igrali neki Albanci za prvu ligu Srbije, i pitali me da li znam neke fudbalere, ljudi iz kluba, jer to i povezuju, oni žele da rade i da igraju, pobede i da nešto zarade, naravno. I te priče su uglavnom u tim etničkim odnosima, i kad odem u Prištini sa Srbima, završiš na tim istim temama, kako nije bitno da je politika, da ljudi su ipak ljudi i tako dalje, ali sama činjenica da još uvek mora da se priča o tome, govori, a nije se pričalo mnogo dobro, kako treba, govori da postoje te neke potrebe. I naravno, ljudi kad dolaze sa Kosova u Beogradu, a moraju, ima sad sve više veza, čak i iz Peći ima autobus,
osjećaju tu strah, jer ljudi, drugi ljudi će da im daju savete, da im kažu pazi se tamo, tamo su u Srbiji, da, znate šta je sve bilo, nemoj da im veruješ, nemoj da uđeš u lične kontakte i tako dalje. I sad neko dođe tu i vidi da to nije važno, da ovaj konobar u kafiću je uglavnom važno šta ćeš da piješ i da ti naplati. Da te usluži i naplati. Da. I ljudi imaju takva očekivanja da je to toliko strašno. Ljudi ovde misle, zato što politika u Srbiji promoviše da su Srbi žive na Kosovu u enklavama, a kad kažeš enklava, to znači nešto zatvoreno, što čuva vojska, policija i tako dalje, što nije blizu realnosti. Znači, ima ipak tih reportaža i emisija, ja se trudim zaista da u svojim pričama pokažem realno stanje. To sad stanje da ovaj, svako ko je bio na Kosovu zna da iz Prištine i između Prištine i Gračanice ili Čaglavice ne postoji pet ari slobodnog placa, znači kogod želi to da zna. Spojeno, da. To je spojeno i ti ne, ako dolaziš iz Srbije, nikad nisi bio tamo, niko neće provaliti ko je srpski, gde žive Srbi, gde Albanci, sem kad vidi recimo crkvu ili to, to nije ali bilo činjenice, pre 15 godina stanje. Činjenice je da se ne radi na povratku u te urbane centre. Ja to nekako doživljavam kao problem, da Srba nema, malo ih ima svega, na prste dve ruke mogu da se nabroje u samoj Prištini. Evo, imali smo tu situaciju u Đakovici kada je žena pokušala da se vrati u svoj stan. Ali mislim da ne postoji jedan sistematičan pristup tome i da je to obostrano greška, što se na tome ne radi. Mladim ljudima su potrebni urbani sadržaji. Da. Ne, teško će se odlučiti da žive na selu i da se bave poljoprivredom. Malo je paradoksalno da ministarstvo za povratak, mislim, nije paradoksalno, vode Srbi, ovaj, što bi trebalo da rade više. Međutim, to je sve ta prošlost iz Đakovica i drugde, jer ljudi nisu pričali, izneli to što, što imaju i naravno da ne postoji još uvek ta atmosfera prihvaćanja svega i dođe do kontakta. Hoću reći, nije problem ići par dana šetati i tako dalje, ali kad dođe do neke politizacije nekih problema, onda to je problematično. Naravno, ovaj povratak ljudi svugde na Balkanu, oni u Bosni nisu se vratili ljudi tu, tuda gde su živeli. Naravno, dosta ni Albanaca se nije vratilo posle 99. na Kosovu, ne zato što su pobegli, jer što bi ovde politika nego zato što rekla, su negde našli bolje mesto za život. Ali neko je otišao za Nemačku, ostao tamo 5 godina, deca krenu u školu, neće se vratiti na Kosovu, možda će se vratiti jednom godišnje, dve nedelje, ali neće se, moj brat neće se vratiti, koji je otišao isto tako, jer sad ima tamo dvoje dece i živi i dolazi leti, on putuje kolima, dođe do Beograda, ide na Kosovu, pa malo na more. Kako su roditelji prihvatili tu činjenicu da si došao da živiš u Beogradu? Pa, nisu, oni nisu znali. Ovaj, ja sam bio jednom u Beogradu 2006. Ali tad sam došao kao deo nekog programa uz pratnju policije i svega i tako dalje. I imali smo skoro pa sve vreme tu pratnju. I onda nisam imao neku toliko pristup realnošću kako je stvarno tu. I onda, pošto sam bio taj put, mislio sam zašto nema toliko novinara, da bilo bi važno da neko i na albanskom izveštava iz Beograda, da ne jer albanski mediji prevode dosta srpske medije, ali prevode i neke pogrešne srpske medije. I onda to izaziva celu situaciju još gore. I onda sam se odlučio za to. Ali sam znao, pošto sam ja iz Peći, moj tata je bio uhapšen kad sam bio mali, pa onda su imali neke probleme, neki moji rođaci su ubijeni tokom rata i tako dalje. I znao sam da je u mojoj porodici malo teže prihvatiti da će sin da je sa 22 godine da živi negde drugo. Mislim, sad kad sam malo stariji, razumem da je to i roditeljski bilo gde, verovatno da ti ode dete da živi dalje, teško imaš je to neku sa tim se nositi, da. I onda sam otišao
kući, živio sam u Prištini, radio sam u novinama i još sam studirao političke nauke tada. I mislio sam, idem kući pa ću pričati sa mamom, pa malo sa tatom, pa sam išao sa tatom na ručak negde pored izvora Belog Drima i pričao sam s njim o tome. I rekao sam da imam neke kolege strance koje žive u Beogradu i zovu me da dođem tu. I da bi ja otišao na jedno 6 meseci i shvatio sam iz priče da on razume da je to važno za moju karijeru, ali ako se on pita, njegov odgovor ne. Je ne. Nije mi skroz rekao ne. I onda sam ja mislio, ok, sad moram to da uradim sam, da njih ne umešam. I tako sam i uradio i otišao sam na poslu, pitao sam novinu za koju sam radio, oni nisu bili zainteresovani, pa sam napustio posao. Pa sam tražio nekakve veze da dođem do Beograda, jer tad nismo mogli da putujemo za Beograd sa... Paradoksalno, Srbija uvek se poziva na rezoluciju 1244, koju 80% nije sama nije poštovala, recimo, tada smo imali UNMIK-lične karte, ali Srbija nije pustila da se putuje sa UNMIK-ličnim kartama. Što su bile statusno neutralne i tako dalje. Pa sam par puta probao preko severa sa nekim prijateljima, sa nekim ljudima. I onda sam tražio neke organizacije u Beogradu da mi sredi samo da uđem, pa sam odande otišao za Kragujevac, pa sam tražio neku ličnu kartu, pošto sam imao neke papire, ali nisam imao pre rata jugoslovensku ličnu kartu, pa sam je nekako izvadio, pa sam uzeo autobus u Kragujevcu i onda prvi put sam stigao, pošto kad sam bio prvi put nisam bio na autobusku stanicu, zato što je bilo sve organizovano, pa sam stigao prvi put na autobusku stanicu i dva prijatelja koje sam znao ovde su me dočekali i naravno prvo što su uradili su me vodili u kafanu Kolarac i to se sećam. A gde drugde nego u kafanu. Da, i to je nešto trajalo do jutra i onda sam shvatio da je u Beogradu važno ići u kafanu. I tako si pustio korenje ovde. Da, bukvalno prvi par sati direktno kafana bila. E, sada si stekao još jedno novo iskustvo, mogao bi da radiš i kao turistički vodič, da organizuješ te ture, pošto je Albanija sve atraktivnija za letovanje ljudima odavde. Pošto ja živim blizu nekog hotela, onda vidim nekad minibuseve i autobuse sa tablicama iz Albanije i bude nekad, nije toliko... Ali zovu te prijatelji pa te pitaju za savete. Da, dolaze ljudi ovde iz Kosova i dolaze sa Kosova dosta poslednjih 2 godine na Kopaoniku isto, pošto na Kosovu dosta ljudi skija i onda im dosadila Brezovica vamo tamo, negde moraju vize, a ja mislim da je i za Albaniju malo, ali Kopaonik je neka nova turistička destinacija gde sve više Albanaca dolazi i to, ali da, znam grad zato što sam živo ovde toliko dugo i onda s drugaricom odavde ponekad imamo šalu, ona kaže da je Beograd moj grad, a ne njen zato što živi 7 generacija, ponekad ja znam nešto gde je tačnije nego ljudi ovde. A čula sam da se često u Sarandi čuje srpska muzika. Da, ja mislim da su neki ljudi iz Srbije imali, koliko ja znam, i neke restorane tamo, ali da muzika to nije problem turistički tamo, sad sve više ima ljudi iz celog sveta, jer Albanija je neko novo otkriće, ne samo Srbima, nego i drugim ljudima, i čuješ i poljski, imaju predstave na raznim jezicima, pa i na srpskom, i mislim da ljudi pokušaju da nađu i konobare koji pričaju srpski, što iz Makedonije. Iz praktičnih razloga. Da, iz Preševa. A kaži mi, jel te roditelji posećaju u Beogradu? Oni su bili 4-5 puta do sada, i poslednji par godina zbog COVID-a i to nisu bili već jedno 2,5 godine. Ali su bili, ali ne na početku. Na početku sam imao jako retko da neko dolazi s Kosova uopšte, samo kad je neki seminar nevladine organizacije i tako, što su i tada bile mnogo ređe.
Ali posle jedno 3-4 godine sam uspeo da smirim roditelje i da dolaze. Naravno, moja mama je imala, dok u nekom trenutku je mogla da gleda na televiziji ovaj događaje iz Srbije i stalno je gledala sve, da vidi gde sam i da li sam živ. I neko prvi par godina uvek je imala, kad bude neka kriza u Beogradu, neki veliki protesti i tako, i ona me zove i ovaj, uvek mi je rekla kupi kartu za Podgoricu, pošto iz Peći Podgorica je blizu ovaj, Crna Gora, i doći će tata po tebe, pa beži, jer ljudi koji gledaju na TV-u... Ovaj, na to im deluje sve dramatičnije. Da, da si sad ih od kuće ti u problemu, ali mislim da novinarski me spasilo to što sam pokušavao uvek da izveštavam korektno i kako treba. O moje glavi profesionalno sam mislio uvek kao da sam Englez, ovaj, šta god je ko rekao, tako sam preneo. I ljudi su to vremenom shvatili, oni koje sam intervjuisao, koje sam sreo, uzeo izjave i tako dalje. I ovaj, uvek sam poštovao kolege i mislim da i oni mene, ovaj, kome god je trebalo bilo šta, Preševo, Kosovo, ovde, šta god sam mogao od opreme, od bilo šta sam pomogao, i to je zadovoljstvo bez obzira iz koje redakcije su ovaj, novinari koje sam sreo na terenu. Imam poštovanje i par puta su oni mene spasili, možda i fizički, a i ja njih. I to mi je uvek dalo nadu ovde i mislim da ovaj, mogu da računam na kolege iz Beograda. I uopšte na prijatelje ovde iz Beograda, to se videlo i kada si organizovao akciju prikupljanja pomoći za Albaniju nastradalu. Samo ti, pa više puta sam nešto, pošto ja volim nekad da kuvam, pa sam ovaj, s prijateljima su me zvali, pa sam više puta neke humanitarne akcije, ali to za zemljotres u Albaniji je bilo trenutak kad sam osetio da i ovde postoji empatija. Empatija, jer je bilo tako strašno, i mislim da generalno ljudi na Balkanu, kad su ovakve stvari što su ovaj, prirodne, oni se saberu u nekom trenutku i koliko je to moguće. I znam da sam to isto radio i mnogo izveštavao kad su bile poplave u Srbiji, i bio sam u Obrenovcu u toj situaciji, bio sam drugde, ovaj, ka Šapcu, pa sam bio u Bosni, sam izveštavao. Jel te pitao neko od tvojih zemljaka da li je potrebna pomoć tada nije bila Srbija, ovaj, takva pomoć, ali mislim da je to je prvi put, ja sam, mnogo priloga smo pustili o tome, i ovaj, ne sa opterećenjem, znači pustio sam prilog o bračnom paru iz Obrenovca koji su gradili kuću 40 godina pa se poplavilo i oni su bili tu na ulici, i to sam pravio, i tada su vlade, i koliko se sećam, ja mislim da i vlada Kosova, ali i vlada Albanije su prvi put donirali nešto, i ovaj, naročito vlada Albanije nudila i pomoć ovaj tada, ali nije se to desilo jer bilo dosta ljudi ovde, ali ovaj, mislim da je važno znati da smo ipak ljudi u ovom regionu koji živimo zajedno, ništa se neće promeniti, nikakav zemljotres ne može da nas razvoji toliko daleko, niti možemo da se preselimo fizički drugde i da bežimo od jedni i drugi, i uvek kažem da je nastavak ovakve priče gubljenje vremena, i da bi trebali, bolje da bude jednom teže par godina da se dogovorimo, da pričamo i to, nego da se nastavi, zato što ova agonija neće nigde voditi, bez obzira na šta ljudi misle, teritorijalno, bilo kakve mitove koje gaje, bilo kakve nezadovoljstva, to će vreme lečiti svakako, jer postoje, uvek to ponavljam, postojao je i Berlinski zid i sad ne postoji, ali da li mi to želimo da bude za naše vreme, da mi ovaj, živimo malo bolje? Ili probleme da ostavljamo naše deci. Ostaješ u Beogradu i dalje? Za sada smo ovaj, Beograd, tu sam Beograd još. I ti ste neraskidivo vezani, rekla bih. Da, pa samo profesionalno ostajem, tu sam ovaj, uglavnom stalno, sem kad putujem
za posao i mislim da iako budem ikad išao odavde, sad kao svi ljudi lokalno, možda sam se družim previše sa Srbima, pa stalno mislim da treba ići i da ne valja nešto, ali mislim da uvek ipak 15 godina negde je 15 godina negde. A i bila je ljubav na prvi pogled, na prvu kafanu. Da. Mislim, bilo je zanimljivo iskustvo koje ću možda nekad ispričati detaljnije, ali mislim iz svog iskustva da ljudi greše, da je moguće i pričati i živjeti zajedno, ali samo da bude realno i iskreno, onda to sve će da se sredi. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala te. Često citirana misija, ponovit ću, često citirana misao je da se čovek ne rađa, čovekom se postaje, a da je najplemenitija osobina sposobnost praštanja i blagost sa kojom se praštanje čini uz osmeh. Mislimo o tome. Pišite mi u komentarima ispod videa o vašim razmišljenjima na ovu temu. Pratite Tanjin kod, tu sam za vas i zbog vas. Lepo večer vam želim.